Dragi naši gledalci, dragi naši prijatelji, čast mi je u emisiji Beč noću da predstavim mog idola, čoveka. Uz njegove pesme sam ja inače odrastao i danas svaku njegovu pesmu znam na pamet, malo da se pohvalim i ja. Veliko mi zadovoljstvo dakle, da najavim gospodina Ljubo Aliče. Ljubo, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče i pre svega bolje vas našao i da pozdravim naravno sve gledaoce i slušaoce. Baš tako. Koji slušaju tako. Radio i televiziju Planet. Baš tako. Ljubo, ne znam odakle da krenem. Mnogo hitova je iza tebe, mnogo pesama. Šta se sprema u budućnosti? Pa ja ovako, ja već pripremam, imam neke 3-4 pesme, tako da ću to za nekih mjesec dana da snimim, pa ću normalno jednu po jednu da izdajem i tako. Pesma Laka meta koja se zaista mnogo traži, pesma o sinu, također mnogo se traži kod nas. Da. Ko ti radio te pesme? Pa to mi je radio ovaj Goran Iganović, koji je radio Tri sina, pa dao je Snežani Đuršić, Lepi moj, tako da, on je moj, inače Šapčanin. Nekako ono što ti snimiš, što je zaista odmah na prvo slušanje postoji hit i ja mislim da je to naravno zadovoljstvo za svakog pevača. Pa vjerojatno ja to znam da izaberem tekst, a tekst je najbitniji što se tiče normalno, bez teksta nema dobre melodije, nema dobre muzike i aranžmana, tako da ja na to obraćam pažnju najviše. Zaista veliki hendikep za našu estradu, čovjek koji je pisao mnoge pesme i radio većinu tvojih pesama, gospodin Mića Nikolić, više nije među nama. Pa šta reći, stvarno meni je mnogo žao, mi smo zajedno počeli, odrastali, zajedno snimali, mnogo hitova smo napravili, takav se više čovjek nikad neće roditi. Naravno, ja stojim iza toga. Sve tvoje najbolje pesme, svaka pesma je dobra, ali sve tvoje najbolje su naravno s njim. Također imamo pesmu Tri sina, pesma izdata pre nekoliko godina. Da. Traži se po svim slavljima, veseljima. Pa jes, to je Goran Iganović, opet kažem, to je moj Šapčanin koji živi u Holandiji. I momak mnogo dobro piše tekstove. Imaću sad i na ovim pesmama njegove dve pesme, tako da će biti to dobro. A imamo i duet, ja i on jednom, o bratu, tako. To će biti ono pravo. Ljubo, koncerti? Pa ostao mi je koncert u Beogradu, ali neću ja da se namećem. Ako ja nisam zaslužio da mi to neko uradi, meni Sava, ne Sava centar, već Arena nije potrebna. Pionir, gdje staje 12.000, to je za mene da ja mogu da kontaktiram s publikom, to nije malo, to je 12.000 ljudi, tako da ja sam prezadovoljan. Pa dobro, ali ipak Arena je Arena tu. Pa ne bih ja Arenu, jer ne vidim, nikog ne vidim, niti mogu s njima da kontaktiram, komuniciram, ako 12.000, to je dobra cifra, Boga mi dobra. A dobro, nekako primjeću se ti da se na estradi pojavljuju mnoge pevačice, pevači koji su zaista onako mladi i već pevaju u areni. Pa znamo ne pevaju, ali pevaju za 300-400 ljudi, mislim. Pa dobro, u mraki ono se ne... Ono se karte podele, tako da i imaju gdje se zatvore one strane, tako da ljudi misle da je to puno, u stvari to je prazno. Negde ti si čovjek koji može da našim gledocima, također i svim pevačima, da neki važan savjet. Što se tiče bare muzike? Misliš gledocima, jel? Može i pevačima, pevačicama. Evo ovako, ja, nažalost, ja nemam ništa protiv nikog. Svako peva kako zna i ume. Da, trudi se. Ali ja bih savjetao da... Ne snimaju samo zato da bi ih imali za uspomenu i da bi stave pod jastuk kad spavaju. Već mnogi pevači rade ovaj posao samo da bi lakše došli do novca. E, ja to ne priznajem, ja to, znači, a taj posao mora prvo da se voli. Baš tako. Pa tek onda sve dolazi po, normalno, najboljem redu. A mnogih ne vole, tek rade, eto, samo tako da, šta ja znam, da lakše dođu do novca. Po Beču si uvek i uvek si rado viđen gost, po Evropi si uvek. Postoje tu i neki problemi što se tiče tvojih gostovanja u Austriji i svuda u svetu. Neki ljudi te pogađaju, ali ne znam, nešto se dešava čudno. Pa ovako, ja bih da se obratim
ljudima, pogotovo u Beču, ko hoće, pošto ja više sa Zvonkom Grujić ne sarađujem, znači nemojte se njemu obraćati, obraćajte se Ljubi Aličiću, ja ću naravno broj da ostavim. Biće i s nama, naravno. Jeste, bit će na ekranu i ostavit ću broj normalno Zorana Mehaničara. Znači, meni se javiti ili Zoranu Mehaničaru. Imaćete brojeve, tako, još jednom, znači ja sa Zvonko Grujić više ne sarađujem, niti hoću da radim, znači imate moj broj telefona, imate Zorana Mehaničara broj, pa izvolite ko želi Ljuba Aličića, izvolite zovite. Tako, dragi naši gledalci, dakle, čuli ste svi koji želite. Od danas će naravno krenuti i reklama Ljube Aličića i kontakt brojevi telefona, tako da možete pozvati i naravno govoriti. Mnogi ljudi su se žalili kao Ljuba im se nije pojavio na veseljima. Pa vidite da vam kažem što, ja sad ne bi u to da zalazim, ja znam te šeme. Znate, Ljuba ne može, Ljuba je zauzet, ljudi me zovu, njih 4-5 dešavalo se da me zovu, zašto mi nisi došao na svadbu, rekao, ja se izvinjam, rekao, ja vas ne poznajem, rekao, ja poznajem on menadžera koji je to pogađao, sad neću da ga imenujem, nebitno, tako da, eto, imate priliku da se to ne dešava, imate priliku, lično zovite mene na moj telefon i Zorana Mehaničara, javite se njemu na njegov broj telefona i to je to. Ljubo, hvala ti puno na odvojenom vremenu, znam da mnogo radiš i večeras si u Pink sali radiš. Jeste, hvala Bogu, radi se i hvala Žiko i tebi i nek vam još bude Radio Planet još gledaniji, još slušaniji. To vam želimo srca, stvarno. Ljubo, hvala ti puno. Dragi naši gledalci, dakle, čuli ste da ima malih problema oko toga, tako da javite se isključivo Ljubi ili gospodinu Zoranu Mehaničaru. Osim dalje uz nas. Ljubo, hvala puno. Hvala i vama.